Nešto snimaj ovo raskršće, snimaj, opa! Sidi ovo! A sunce ti ljubim, opa! I raskršću, postaje ovo! Krešo ja ovo! Ovo mi je gore gledat nego neki thriller! Šta je ovo sad? Obdjeranka nas put razdire sve između, pa to je... Kako je ovo genijalno raskriš, gledaj ovo! Sad će, pa tu ni ne treba policija, samo napravi sranje, stari moj. Čekaj, ide. Ide policija, gledaj. Ide, da idemo sad. Do, topa! Evo, sranja čim dođu.